Ubijen je Oliver Ivanović. Ubijen je čovek sinonim za borbu za prava Srba na Kosovu i Metohiji. Ko su ubice, ko su naručioci i kome je upućena poruka njegovim ubistvom, molimo sve one koje nešto mogu da učine da nas bilo kada udostoje odgovora. Ako im je zaista stalo do toliko željenog prava, molimo gospodu iz Brisela i Vašingtona da prestanu da nas zamajavaju glupim političkim izjavama i zaista učine nešto što će Srbima pokazati i dokazati da njihovo prisustvo na Kosovu i Metohiji ima bilo kakvog smisla. Ako međutim oni to ne umeju ili ne žele, to će uraditi država Srbija, tvrdi predsednik, iako podseća da naša zemlja na Kosovu nema izvršnu vlast. Možda, a možda i ne. Ali dosta je bilo priče i poruka da oni koji su tamo, tamo i ostanu. Učinite, gospodo iz Beograda, da svi oni zaista osete da njihovo ognjište treba da nastavi da gori i da ne strahuju da će im ga ugasiti neko drugi. Do tada, nama, običnim smrtnicima, ostaje da, kao i obično, živimo u neznanju, sve do trenutka dok nas neko ne udostoji nekakvog odgovora, ako takvog ikada i bude. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u specijalno izdanje emisije Srbije Realno. Vaš i moj gost, jedan od najboljih poznavalaca prilika u Južnoj Srpskoj pokrajini, Dušan Janjić. Gospodin Janjiću, dobar dan i vama. Dobar dan. Ubijen je Oliver Ivanović. Na prvom mestu, ima li naznaka ko su ubice ili možda naručioci ubistva? Pa, kada se desi ovo kao politički motivisan ubistvo, a to je to. Ili savremenim jezikom to se kaže terorizam. Teroristički akt. Onda se naravno prvo pitanje postavlja vezano za čoveka koji je ubijen. Dakle, ovo što ste vi rekli u najavi. Oliver Ivanović je bio sinonim borbe Srba za njihovu poziciju, da kažemo, pod suncem. Drugo, on je bio i simbol dijaloga. Čovek koji je shvatio ograničenja 90-ih i iz njih pokušao i da iskorači, trudio se stalno da iskorači kroz dijalog. On je bio i državni sekretar. On je bio čovek države Srbije, to nema spora. Vlasti, deo vlasti Srbije i dole, kad je ulazio u privremene organe i, da kažem, u samom Beogradu. Oliver Ivanović je redak srpski političar koji zna i albanski, dobro zna srpski, zna i engleski. Dakle, komunikativan čovek koji ima mnoge kontakte. Znao je albanski i srpski, nažalost. Sve u svemu, kad imate jednu takvu ličnost, širi se krug oni koji bi mogli biti vezani za motive. Ali meni se čini da motive treba tražiti u politici i u sledećim porukama koje bi ovaj akt trebalo da ponese ili je neko planirao da ponese. Šta nam govori način na koji je ubijen? Pa govori o profesionalcima, govori da je tu bilo najmanje petoro do šestoro ljudi. Jednostavno govori o jednom profesionalnom terorističkom aktu u kome se koriste automobili, pa spaljuju, prevoze i odvoze izvršioci. Dakle, tu će i biti neki tragova. Biće neki tragova, ali ne pouzdanih. I u ovakvoj vrsti atentata i terorizma nije vam pouzdano čak ni etničko poreklo ili pripadnost ubice. Jer, evo, setimo se upada u Kumanovo, koji su radili Albanci, koji su profesionalni, da kažem, teroristi, koji za novac su ušli tamo da kontrolišu i proizvedu haos u Kumanovu. Dakle, evo, postoji mnogo takvih. Dakle, zaista moramo sačekamo i ovo što je rekao predsednik Vučić, to je tačno. Ovo je sad veliki ispit. Na šta konkretno? Aha. Za organe koji imaju izvršnu vlast. Znači, KPS, KFOR, NATO, EULEX, ovo je vaš, sad pre svega vaš posao i jako dobro što je sa Saveta za nacionalnu bezbednost upućena želja, potreba, ponuda da se organi Srbije pomognu i uključe u istragu. Ja mislim da, ako su ozbiljni, Vašington, Brisel, Priština, oni će prihvatiti tu ponudu i ovde mora da se vodi jedna vrlo složena međunarodna istraga, dakle ne samo Srbija, nego i Crna Gora. A što će to pokazati? Hoće li oni prihvatiti tu ponudu iskreno, lično, čisto sumnjam, s obzirom na to da bi to na neki način pokazalo njihovu nesposobnost da reše ovaj slučaj? Mogu i drugačije da interpretiraju. Odavno postoji potreba da se napravi neka bezbednostni paket, neka saradnja.
oni to mogu da predstave i kao napredak u normalizaciji i vladavini prava, jednu normalnu saradnju sa organima iz Srbije. Ako žele. Dakle, ako ne prihvate, onda je to vrlo loša poruka. To je poruka da oni ne koriste sva sredstva da dođu do ubica. To je loša poruka, to onda postiče nove terorizme, a mi znamo da je ne samo State Departmenta, da već godinama stižu upozorenja da je Kosovo, da kažem, teritorija na kojoj je moguća terorizam, na kome se regrutuju čak borci Islamske države. Bilo je toliko pokušaja ubistava i napada terorističkih, a u posljednjem saopštenju State Departmenta od 10. januara se ne govori o celom Kosovu, govori se o severu. Da, pričat ćemo nešto kasnije o tome, ali interesuje me ovo što ste malo pre rekli o saradnji. Dakle, demantujte me ako nisam u pravu, ali ja se zaista ne sećam da je neki napad na nekog Srbina, Srpkinju ili kako god, do kraja procesuirano, odnosno da se znaju počinioci. Pa vidite, to je taj... Dakle, do te saradnje faktički do sada nije došlo. To je taj ispit za Prištinu i Brisel. Teroristički akt, ako se dogodi nad Srbinom ili na severu Kosova, mora da ima u načelu isti tretman, bez obzira šta intimno neki ljudi misle, kao i takav akt u Španiji ili u Francuskoj. Drugo, ovaj teroristički akt, ako se prelije izvan granice kontrola, on može da izazove ozbiljnu nestabilnost na južnom krilu NATO-a. Crna Gora je članica NATO-a. Ona može i tekako da uzdrma sve te priče NATO i poverenje u NATO. A mi znamo da u Zapadnom Balkanu, pogotovo u Srbiji, to poverenje u Evropsku uniju je o koncu. Dakle, ako bi se to desilo, da se uopšte ne otkrije, da se ne istražuje ozbiljno, to je znak da Kosovo nema kapacitete da bude država. Da će to biti stalna crna rupa iz koje će dolaziti mnoge bezbednostne rizici kao što organizuju kriminali i terorizam. Da li nije isključeno da to nekome i odgovara? Dakle, ne samo na Kosovu, nego izvan Kosova, da Kosovo bude upravo takvo kakvim ste ga sada okarakterisali. Ali ajde da vas pitam, za koje vreme ćemo mi znati da li oni rade na toj istrazi kako bi trebalo ili ne rade? Koje vreme tu figurira kao... Vidite, vreme kod ovakve stvari se kreće od 2 dana do 7. Ili imaš pouzdane tragove ili nemaš. Ako ne, ide u ono što ste vi govorili, čega smo mi svedoci u slučaju ubistva Zorana Đinđića i mnogih sličnih ubistava, to je da postoje 2 ključna neodgovorena pitanja. Ko je naručilac? Upravo tako. I koja od država ima korist od ovog ubistva? A Slobodan Jovanović je za ubistvo kneza Mihajla govorio koja strana sila ima interes. To svi ovde postavljaju. Ajde da kažemo. Naprimjer, govorio je i predsjednik Vučić o tome na konferenciji za medije nakon saveta, ali nije apostrofirao, odnosno rekao je sve se zna, sve je poznato. Međutim, ajde da mi kažemo, dakle, ko bi mogao da ima korist iz ubistva pod pretpostavkom, ajde da kažemo da je ubistvo politički motivisano, dakle, sa kojom namerom je izvršeno, odnosno ko bi mogao da ima korist iz... Pa svi oni koji su ili za status quo ili za vraćanje na period nesigurnosti, neslobode kretanja Srba. Znači svi oni koji su protiv, sad govorim načelno, normalizacije i ovog pokušaja Beograda i Vučića da krene preko unutrašnjeg dijaloga u novu fazu, odlučujuću fazu rešavanja kroz dijalog kosovskog pitanja. Svi oni koji su protiv mira. To etnički ne možete ograničiti, ali možete reći da postoje vrlo jasno prepoznatljive grupe koje prave i pravile su profit od 90. do danas iz ovakvih situacija. To su biznis grupe, to su kriminalne grupe, to su političke grupe i to su oni koji zapravo žive i u Severnoj Mitrovici i u Zubinom Potoku, ali boga mi i među Albancima. Na osnovu toga nećete isključiti nekoga, ali otprilike se sužava. Drugo, šta se tu sve zna?
Zna se i da postoje žestoke političke rasprave između Olivera i nekih političara Srba na severu Kosova. To mora da se eliminiše kroz istragu. Kroz istragu. Ja verujem da oni nisu. Ali moje verovanje je jedno, istraga je drugo. I tu je Vučić u pravu da postoji jedna tendencija vrlo jaka, koja vidim da je njega jako uznemirilo, dok je to izgovarao, da se sve prebaci na leđa Srbije i Srba. Tačno je. Ovde prvi target su Srbi. Je na severu Kosova i Srbije da se pokaže da nisu u stanju da stvari rešavaju politički i mirni. Ubrzo nakon ubistva su došle izjave Albanaca usmerene u tom pravcu. Upravo da je... To je sigurno jedna interpretacija koja će ići i koja po meni nije održiva, zbog toga je jako važna istraga. A drugo, ja se pribojavam da ovde iza ovog ubistva postoje mnogo širi od unutar srpskih motiva, da ovde postoje motivi destabilizacije jednog mini regiona, dakle, onoga što se zove Sandžačke opštine u Srbiji, ili neko zove Sandžak, a imamo jedno što na sever Crne Gore. Dakle, smatrate da su ovde umešane strane sile? Mislim da ima dovoljno interese na njihovoj strani da započnu jedan proces destabilizacije ove ekspanzije NATO-a i Evropske unije u zadnjih par meseci, verbalne doduše, najave. I ovo je pravi moment da se zaustave. Pravi moment. Jer oni su primili Crnu Goru, još to tamo se nije stabilizovalo, već su se otvorile priče o Makedoniji kao članici NATO-a. Zna se da je, ili verovalo se, barem su Amerikanci verovali da je Kosovo lojalni saveznik NATO-a, mada je Kosovo pokazalo u slučaju specijalnog suda da baš više voli sebe, političari neki, nego Ameriku. Dakle, ovo je pre svega u međunarodnom aspektu, to treba gledati. U ovom drugom aspektu treba gledati kao proces sleganja sukoba u Centralnoj Aziji i Islamske države, povratak boraca Islamske države. Ovo je za njih prilika. Ne, oni sigurno nisu ubili na ovaj način Olivera, ali da će oni sada graditi svoju političku priču, to je sigurno, pogotovo prema Sandžaku. Posle te sednice Saveta za nacionalnu bezbednost, predsednik Vučić, vi ste govorili sad o nekim, ajde da kažemo, dugoročnim planovima možda nekih međunarodnih sila, ali kada gledamo o kratkoročnoj koristi što se tiče ubistva Olivera Ivanovića, predsednik Vučić je upozorio, dakle, zapravo poručio Albancima da ovo ubistvo nikako ne iskoriste za neke političke aspiracije poput uveđenja bezbednostnih snaga Kosova na sever pokrajine. Pa vidite, prvo o ovome se ja govorio još pre 3 godine. Znači, u međunarodnim krugovima koji se bave izučavanjem etničkih sukoba, upravljanje i bezbednostnim, se govorilo o tom takozvanom Crvenom oktobru. To je bio radni naziv. Da ako bi se dogodilo nešto ovako, kako bi to moglo da se prelije. Dakle, nije to ništa novo. Nije to novo ni za naše bezbednostne strukture. Novo je da je konkretan čovjek ubijen. Što se tiče ovoga, to je sad veliko pitanje. Sigurno je da kosovske snage i kosovske vlasti i NATO bi mogli, želeli da iskoriste ovo, kao što su iskoristili onaj nesrećni voz, ako se sećate kad je krenuo, da dođu na granicu. I to je sada jedna priča koja indirektno sugerira da, ali ne moramo je tako gledati, da je opasno došla iz Srbije. A oni možda to moraju da zatvaraju zbog Sandžaka i Crne Gore. Ja ne isključujem dolazak dela specijalnih snaga, barem na onaj deo granice koji nije raščišćen prema Crnoj Gori. A čemu bi onda to vodilo? Pa to bi vodilo političkom, odnosno bezbednostnom pritisku da se jedan politički problem reši. Demarkacija Crne Gore. Govorim sa stanovišta NATO-a i načina kako oni razmišljaju. Sa stanovišta Srba to bi bilo shvaćeno kao zaokruživanje i optuživanje Srba. Znači svaki potez možda ima jedno drugo. Naravno da je onda normalno da Srbi uradi ono što ja verujem da je rekla, da pojača pristup žandarmerijskih jedinica, da pojača
stepen bezbednosti i gotovosti u tom pojasu, kao što i radila kad je bilo u pitanju voz. Tu se bezbednostni potezi znaju. Ono što se tu još uvek ne zna, a bilo bi dobro da se zna, ono smo rekli, ko je ubio, a onda bi se lakše baratalo sa ovim ko ima koristi. Verujte, sa bilo kakvim pretpostavkama nakon toga. Kako je moguće da niko od stranih obaveštenih službi koje obitavaju rade na teritoriji Kosova i Metohije nije imao bilo kakvu informaciju da se sprema napad na Olivera Ivanovića? Oliver Ivanović nije bilo ko. Istaknuta politička ličnost, dakle, Srbin, ajde da kažemo, Rakić gradonačelnik, Dalibor Jeftić, Oliver Ivanović, to su istaknuti srpski pojedinci na Kosovo i Metohiji. I Oliver Ivanović ima još jedan dodatak. On je i čovjek koji sa slobode čeka obnavljanje postupka. Dakle, on je čovjek pod merama. Dakle, apsolutno je bilo saznanja da je on moguće ugrožena, jedna od ugroženih lica, i on je bio pod tim tretmanom sve vreme, a najnoviji pokazatelji su bili, na primjer, u julu mesecu, posle spaljivanja njegovog automobila, gde je zapravo on i pozvan na tu vrstu razgovora u bazi KFOR-a. O tome postoji video snima koji je pušten na nekim televizijama u Srbiji. Dobro, on je tada politički interpretiran zbog izbora da je to njegova saradnja i da stranci hoće na silu da ga dovede, ali je s njime obavljen razgovor, kao što je obavljen razgovor sa svima onima koji su u to doba ili zapaljeni automobili ili, na primjer, zapaljene stanovi bombama, ovim molotovljevim koktelima. Tu je bilo i novinara i rektor bivši, znači tu je bilo dosta viđenih ličnosti, ali to je jedan deo unutar srpskoga. Sigurno je da je Oliver Ivanović bezbednostno bio možda najproveravaniji čovek, jer je bio u vlasti. Znači, nema tu spora. On sam o tome svedoči. A šta nam to govori, gospodin Janiću? To nam onda, to govori u prilog tezi da je nekom bilo, odnosno, upravo ono o čemu smo govorili, da nekim stranim zemljama je odgovaralo ovo što se desilo. Dakle, ukoliko su strani obaveštajci imali ta neka saznanja, to nije sprečeno, nije obaveštena naša služba, o njoj ćemo nešto kasnije. Dakle, očigledno je dopušteno da se ovo desi s obzirom na to da, kako ste sami rekli, Oliver Ivanović je bio pod merama, što znači pod prismotrom. Pa tu bi za sada se poslužio onim što je rekao Vučić na konferenciji. Ako je State Department stavio na svoj sajt upozorenje 10. januara o mogućim političkim terorističkim aktima na severu Kosova, onda je on to radio na osnovu nekih podataka. Pretpostavljam da je u tim podacima bile i pretnje prema verskim objektima, ali i prema, s obzirom na praznike, ali prema Oliveru Ivanoviću. Dakle, to je sigurno. I takođe stoji ono, ako je CIA to uradila na osnovu nekih opštih procena, što se takođe može raditi, a da ne išla dublje u proveru, onda to sad pokreće pitanje njihove, da kažemo, odgovornosti ili druge službi. A ako je zaista imala saznanje, onda će se brzo znati ko je ubica. Dakle, ovde je bilo pitanje da li je bila moguća prevencija da se spreči sam atentat. Očigledno je tu omanuo jedan širi sistem, a pre svega KPS, jer da podsjetim da je... Ako je omanuo, a da podsjetim da kad je bio pokušaj napada islamskih fundamentalista na Dečane, ovaj najnoviji, da su oni već bili praćeni od Đakovice, da su zaustavljeni ispred KFOR-a. Nije se znalo što oni imaju automobila, ali su bili sumnjivi. I oni su tako sprečeni. Kad se otvorio taj prtljažnik, videlo se da ima tu i raketni bacača i svega, i onda jedan put su se tu našli specijalne jedinice. Dakle, ovde očigledno taj sistem nije radio, ali s obzirom da je sever Kosova i Mitrovica, to nažalost nije iznenađenje da taj sistem bezbednosti ne radi, uključujući famozne kamere koje su plaćene, a ne postoje. I to je čitava sada serija, možemo mi izvući poruka, ali kad imate profesionalne ubice, sve ovo nama ne vredi, ali može da pomogne u raščišćavanju ko stoji iza ovoga. A kada govorimo o našim obaveštajnim službama, pa, pretpostavljam da i oni imaju neke podatke.
S obzirom na to, ajde opet da kažemo da Oliver Ivanović realno nije bilo ko na Kosovo i Metohiji što se Srba tiče. Dakle, da li je naša bezbednostna služba morala da ima bilo kakve indicije da može da se desi nešto loše na Kosovo i Metohiji, konkretno Oliver Ivanović? Pa morala je da ima. Jer je očigledno i taj snimak koji je napravio, ona morala da proveri. Ako ga ona nije napravio, ko je napravio taj snimak, da to bi ja krenuo od tog snimaka. Kad je u pitanju Srbije. Odbrana Srbije da se ne svali našo vreme. Koga je napravio? A dakle, očigledno je prisutna, to mi svi znamo koji idemo na Kosovo, uopšte nije problem ući na Kosovo. Drugo, pa to je deo srpske nacije. A to je deo, ljudi se još uvijek osjećaju kao, dobro, možda ne voljeno dete, ali deo Srbije. Sever se tako osjeća. Tako da, bez obzira na sve integracije, drugo, mnogi ljudi imaju već tu izgrađenu bezbednostnu kulturu da šalju poruke ka Beogradu. To je deo njihovog, da kažemo, bezbednostnog obrazovanja. Ja moram da podsjetim da te neke prve indicije 2004. su upravo stigle od Srba odavde. Ali šta je tada bilo 2004. Tek je došao Koštunica na vlast, bio prvi dan njegove vlasti, tek onaj Bulatović postavljen za šefa BIA i ljudi nisu imali gde da prenesu poruke. Verujte, su zvali mene, pa ja jurio lično Bulatović. Sistem nije funkcionisao, jer je omanuo onaj ključni sistem međunarodni. On je tada omanuo, ne kažem da je u ovom slučaju, a sigurno da su naše službe morale da imaju tačnu procenu, pogotovo onih koji su, da kažemo, politički obeleženi s druge strane. Upravo tako. Da li je to možda jedan od razloga zašto predsjednik Srbije tvrdi da će ubice biti pronađene? Zapravo, on naglašava da ukoliko to ne učini međunarodna zajednica, Eulex, svejedno kogod, da će to uraditi država Srbija, bez obzira na to što nema izvršna ovlašćenja na Kosovo. Pa sigurno, ja verujem da to može, ako ništa može, sistemom eliminacije. Srpske službe mogu da isključe mnoge potencijalne motive i potencijalne organizatore. Pogotovo one koji imaju veze sa Srbijom, Crnom Gorom, regionom. Odatle treba krenuti. Drugo, Srbija ima svoju međunarodnu saradnju. Sa vrlo moćnim obaveštenim službama, što je predsjednik rekao, i sa CIA-om, i FBI-om, i DEA-om, zbog narkotika, i sa ruskim službama, koji su i tekako prisutne tamo, turskim. Dakle, dovoljno je potencijala ako postoji u tom elementu ne politička volja Srbije, nego politička volja ovih drugih da sarađuju. Da, ali svejedno je predsjednik rekao, čak i ako ne postoji politička volja, da će ubice biti pronađene. Pa mislim da je to... Možemo li mu verovati u ovom slučaju s obzirom na to da imamo neka prethodna iskustva, da neke istrage nisu dovedene do kraja, a da, uzgred budi rečeno, na Kosovo i Metohiji zaista nismo do sada imali priliku da saznamo ko stoji iza napada na Srbe? Dakle, prvo, ja ne mogu da mu ne verujem kao čoveku i političaru. To je jedna izjava koja se od njega očekuje. I on je dao. Da li ja verujem u mogućnosti da on to realizuje, u sistem koji to treba da uradi, imam puno sumnje. Ne zato što ja još uvek ne prihvatam da je Aleksandar Vučić diktator koji sve pokriva. Aleksandar Vučić je jedan fenomen politički za koga se i mnogi sklanjaju, i dobri i loši. Dakle, mi to dnevno vidimo. Dakle, u ovom momentu ja mislim da je ovo ozbiljan test za službe i apsolutno verujem da je Vučić naredio da mu se dostavi sve što se zna i da se rade ukrštanje svih podataka. Dakle, što oni koji su njemu dostupni, a moraju mu biti dostupni kao predsjedniku države. Dakle, VBA, BIA, žandarmerija koja ima svoje obaveštajne podatke, centar, taj famozni centar koji se pripisuje, vezuje za ruski centar u Nišu, znači oni imaju ozbiljnu tehniku, tehnologiju, dakle oni imaju mogućnost da mu izuzetno pomognu da se približi saznanju i što je najvažnije u ovom slučaju, da eliminiše. Da eliminiše one na koje bi se, na primer, mogla prevaliti odgovornost da se sakriju pravi počinioci.
A šta nam govori podatak da je, kao što smo napomenuli tokom emisije, američki State Department izdao upozorenje svojim građanima da je na Kosovu i Metohiji moguć terorizam, da su mogući teroristički napadi, posebno apostrofirajući tom prilikom sever Kosova? Dakle, to nam prvo govori da su oni to pažljivo sve čekirali, proveravali, da su oni to sigurno to uključili iz službe iz Bosne i Hercegovine, iz službe iz Crne Gore, Kosova, Albanije, da je to u okviru njihove, verovatno su razmenjivali neke podatke sa Srbijom, da je to u okviru njihove ove strategije širenja Evropske unije i NATO-a. I treće, da je to već sad i pitanje unutrašnje bezbednosti u samom NATO-u zbog ulaska Crne Gore. Dakle, State Department ima interes da to zna i da kontroliše. Sad moram da kažem da ovo nije svet rešavanja sukoba, ovo je svet upravljanja sukobima. Tako da vi imate, naprijed, sve te motive, vi možete imati zapravo interes da se preko jednog ovakvog događaja ubrzaju vaše bezbednosne pretenzije. Zato ja uvek govorim na Srbije, pre svega, ne da ona sebe brani, nismo mi, ne, nego da svim merama suzi broj onih koji vode ka njoj. Da ih isključi ili da ih otkrije i isporuči ako ih ima. Jer ovako, to je jedan Eldorado sada. Evo, uzmimo sada, na primer, interes turske službe. Posle onoga što Erdogan izgovorio u Sandžaku, da će zajedno Srbija i Turska promovisati Sandžak i saradnju sa Bošnjacima. Dakle, on ima potpuni prostor, ima kapacitete u islamskoj zajednici i među Albancima da uđe u ovu igru. Bilo da pomogne da se otkrije ubice, bilo da ih eksploatiše. A kako očekujete, kakvu reakciju međunarodne zajednice u tom smislu otkrivanja ubica očekujete? Mislim da postoji jedna jedina prihvatljiva reakcija sa stanovišta nekog međunarodnog standarda, a to je osuda i zajednički rad na raščišćavanju ko je to uradio. Dobro, osudu smo čuli, to su, da, to je, ali, i kroz najavu smo rekli, dakle, to su neka osuda, političke priče koje naravno dolaze posle ovakvih događaja, ali konkretno, možemo li da očekujemo konkretno da međunarodna zajednica nešto uradi po pitanju ubistva? Mislim, da ovaj put neće biti isto. Ja sam malo pogledao naslove međunarodnih, regionalnih i internacionalnih. To je vodeća vest. Ide pre Franje, Papa Franje. I Oliver Ivanović se tamo obeležava kao jedan od srpskih lidera koji je ubijen. Dakle, mislim da ovde postoji interes, momenat, se pokaže ko je tu sposoban da bude garant bezbednosti. E, to se mora pokazati. E sad, to imamo ove, kao smo već komentarisali, problematične po poruci poruke. Ako NATO hoće kaži da je faktor bezbednosti, mora da izvede svoj KFOR na neke punktove. Bog potrage, sprečavanja. Mada mi znamo, iz Mitrovice vi možete da prebegnete, to je kao da ste u palestinskoj autonomiji. Možete prebegnete na jug za 10 minuta ili 3 minuta pešice, a možete da prebegnete u drugu državu, na primer Crnu Goru, Srbiju, preko administrativne linije, ili Bosnu i Hercegovinu. U Crnu Goru možete i Sandžak da se prebacite za 40 minuta, a u Albaniju možda stignete za sat. U Bosnu možda stignete za sat. Dakle, to su minuti i sati. Ali procedura je, kao što kaže, istraga i potraga za teroristima, onda ona nalaže da vi antiterorističke jedinice, a to su te kosovske bezbednosne snage plus KFOR, negde podignete. I sad već dolazimo do prvih problema političkih koji proizlaze iz razumljivog meni nepoverenja Srba u međunarodnu zajednicu. E sad, kad govorimo o tim političkim posljedicama, šta možemo da očekujemo? Politički posljedica može biti raznih. Ona prva, to je, i dobili smo garancije predsjednika, se ona neće dogoditi, prekid dijaloga, prekid procesa normalizacije, jer to bi bilo vrlo opasno i za Srbiju, i za region i Srbiju. Srbija bi se time označila kao onaj koji ide u samoizolaciju. Druga posljedica je... Ali teško je, gospodine Janiću, moramo i to da naglasimo, teško je
i pregovarati kada neko ubija Srbe, kada im pali imanja, letinu, zastrašuje i tako dalje, tako dalje. Kažem, teško je, a nema konsekvenciji za te osobe koje to rade. Izuzetno je teško. Ja sam 81. godine imao 31. godinu. Verovatno, ne razume Marka Đurića. Sam i mlađi od njega bio. Kad smo molili da razgovaramo, a počele demonstracije, koje se pretvorili u vojnu upravu. To je bio moj posao. To je jako teško. To je jako teško. I jako je teško da vi... Nije to toliko bezbednostno opasno, ali je ljudski teško da sad razgovarate s nekim da koga pretpostavljate da kao profesor univerziteta stoji za demonstraciju. Ili da se pravite da nemate informacije šta je radila ruska ambasada, a da razgovarate s njihovim... Ali alternative nema. Govorimo 81. Mi to mora da radite. Dakle, to je poruka. To je poruka. Mi hoćemo mir, mi hoćemo dijalog, vi hoćete nasilje. To je jako važno za ono što se posle može desiti. To ne znači da vi sad treba se opustiti. To je prva stvar. Druga stvar... Pa čekajte, samo da što se tiče te prve stvari. Da li je onda trebalo danas napustiti pregovore srpske delegacije, apropo svega što se dešavalo, znamo svi naravno, napustila pregovore. Na to je odmah došla reakcija Ramuša Haradinaja, koji je naravno rekao da eto, Srbi rade to kako bi se izbjegli dalji pregovori i tako dalje, tako dalje. Dakle, da li je politički mudro bilo napustiti pregovore u ovom trenutku? Pa teško je sad to govoriti. Ja govorim iz perspektive organizovane države. Ja ne znam koliko je ova duboka država u Srbiji trenutno organizovana. Naprimjer, da se to dogodilo 81. i da sam ja bio, naprimjer, šef delegacije, a nisam bio, onda bi na potreba sednice za nacionalnu bezbednost, Marko Đurić bio pozvan. I on bi morao da dođe. Onda tu znači da ima konsultacija s Beogradom. Mudro bi bilo ostaviti, na primjer, Kozareva. Namerno ostaviti. Znači nekog ipak ostaviti? Znate zašto? Ostaviti. Zašto? Jer je tema bila pravosuđe. Jer je tema bila vladavina prava ili je bila zajednica opština. Tema na kojoj su kosovske vlasti slabe. A vama ovo ubistvo podiže, a čini vam to vrlo neprijatnim, ali vam podiže težinu, jako je tehnički razgovor. Bilo je moguće i da se traži prekid, privremeni prekid, zbog konsultacija s Beogradom. Problem je rečenica. Mi nemamo šta s njima da, o čemu mi s njima da razgovaramo. To je problem. Ta se rečenica ne izgovara, vi je intimno nosite. Vi se tada intimno pitate čemu ovo sve. Ali ona se, kad je u pitanju mudra i iskusna politika, ne izgovara. Dobro, govorili smo o drugoj konsekvenciji koja bi mogla da politički... Druga je ona o kojoj je Vučić govorio. Da se unutar sad srpske populacije, Srbije i Srba, proizvede jedno potpuno komešanje. A da se ohrabre isti ekstremisti sa albanske strane. Znači da se napravi jedna potpuna mobilizacija da bi se opet, dolazimo na isto, onemogućio unutrašnji dijalog, onemogućio taj plan Vučićev da kroz konsensus dođe do nekog rešenja čime bi on bio ojačan. Jer kad bi se zaista završio unutrašnji dijalog, u sve te tenzije, Amfilohije, ovi druge, i došlo do nekih, a došlo bi se, Vučićeva pozicija iz Srbije bi bila mnogo jača. To je taj drugi. A kad je u pitanju albanska strana, pa da, odgovara ovo samoopredeljenje. Da se pokaže da je Ramuš Haradinaj nesposobni premijer, da je Tači nesposoban, da mora što pre dođe do izbora, da mora oni da se smene. Dakle, mnogo je zainteresovanih i mislim da su tu prvi element. Ovo je sve kolaterala. Ako se dogodi, dogodi se destabilizacija regiona, ali sigurno da je prvi efekat da se stvori strah, nepoverenje, nemir među stanovnicima te regije, među Srbima, i da se onda zapravo političkim interpretacijama ide što dalje. Da vas podsjetim da je alibi za masakr nad Srbima 2004. bio izmišljen slučaj, da je navodno na severu
su albansku decu, srpska deca, psima poterali u reku i ona se podavila. Niti je bilo srpske dece, niti je bilo pasa, niti je bilo podavljene dece, ali to se je zakovitlalo. A ovde se je desilo ubistvo. Dakle, ovo je mnogo rizičnije nego što mi možemo ili možda se ponašamo i možda ne. Ja vidim da je javnost Srbije, mediji, da su svi odgovorno postupili. Da je država radila u ovom momentu šta je mogla. Dakle, spremniji smo nego 2004. Drugačije su okolnosti. Ja zbog toga verujem da ovo neće i nadam se da ovo neće završiti kao što je bilo sa ubistvom Đinđića i nekim drugim ubistvima. Mnogo je koincidencije. Pitanje je zapravo da li je prema vašem mišljenju i sam dan ubistva pažljivo odabran. S obzirom na to da, eto, dan na dan kada su posle 13 meseci nastavljeni pregovori u Briselima, dan pre nego što će Skupština Kosova odlučivati negde o specijalnom sudu za ratne zločine i dan kada je pre 4 godine, ako se ne varam, ubijen Dimitrije Janićijević, najbliži saradnik pokojnog Olivera Ivanovića. Dakle, mnogo je koincidencije oko dana kada je izvršeno ubistvo. Pa, ovaj dan je naravno pretpostavljam biran, ako je politički akt. I mesto ubistva je biran. Ispred stranke. Upravo tako. Ubijen je političan. Nije ubijen biznismen. Upravo tako. Poruka je i to. Dakle, poruka je upućena. Ali mislim da je ključ ovo što vi rekli. Jer ovo je dan kad je moglo da se prelomi ono što je trebalo da se prelomi oko pravosuđa i vladavine prava na severu. I ovo je dan kada sutra dan, jeli, treba da se obelodani ono što svi znamo, da su 47 poslanika vladajuće koalicije povukli potpise. Dakle, nema ništa. Oni su odustali od preispitivanja zakona o... E, ali sada to može raznima da... Ali je ovo što bi rekli na jedan ružan dan, dan bezbednosti i vladavine prava. I zato je izabrano. Drugo, patite, ovo je dan koji da je išlo mirno tehnički dijalog, ja pretpostavljam da bi se za dan dva u Briselu trebao da sretnu predsednici. To je sad nemoguće. E sad, ajde, spomenuli smo taj sud za ratne zločine na Kosovu i Metohiji. Hoće li ovo ubistvo biti iskorišćeno da se skrene pažnja sa te priče? Može li doći ponovo do, ajde tako kažem, kupovine vremena oko toga da javnost bude obaveštena šta su odlučili Albanci? Dakle, hoće li ukinuti ili neće ukinuti podršku specijalnom sudu? Neće. Neće, jer ovo je sada prilika da se pokaže... Dakle, mislite da neće doći do odlaganja? Ne. Da će svakako doći sutra do te odluke? Neće. Da, ovo će Skupština jednostavno neće imati dovoljan broj da stavi to na dnevni red i to je otišlo. Ali što se tiče Amerikanaca, koji su ovo doživjeli, kao što su i rekli, kao nož u leđa, Tačija i Haradinaja, oni neće odustati. Sad ne smije da odustane. Drugo, nije Oliver Ivanović bio njihov, da kažem, prijatelj i miljenik, ali je bio čovek koga je međunarodna zajednica rado videla i koji je komunicirao s međunarodnom zajednicom. Dakle, prihvatiti da jedan takav čovek, kako oni to kažu, moderate, jedan umeren čovek, bude žrtvovan, a to se povezuje zbog onog fatalnog snimka sa njegovim kontaktima s Kejforom. To bi bio, kako kažem, potpuni njihov poraz. Ja sam suviše iskusan čovek da vam kažem 100% neće, ali da budem precizan. Najverovatnije neće, u velikom postotku će se zaoštriti to pitanje i počet će vrlo brzo suđenje. Bližimo se negde kraju emisije. Moram da se pitam, jeste lično poznavali Olivera Ivanovića? Da. Dakle, kakav je Oliver Ivanović, kako ste ga karakterisali? Onda da kažem da je moje poznanje Olivera političko. Ja ga znam od kada je bio u socijaldemokratiji, koju sam ja pravio kao potpisnik. On je pristupio socijaldemokratiji 2000. godine. Imao sam priliku da ga vidim te 2001. da ozbiljno priča o jednoj već vrlo ozbiljnoj njegovoj dilemi. On ljudski teško podneo ono što su ga posle mnogih godina doveli na sud, o tome smo pričali u Ohridu.
Drugo, poznao sam ga puno. Mi smo uvijek bili vrlo korektni ljudi. Nije on uvijek bio, ono da kaže, podrži moju stranu u nekim odnosima s Čovićem, ali on je bio jednostavno, čak i kada je bio politički protivnik, za respekt. Dakle, on je kao čovjek i ono što je uradio za respekt. I s tog stanovišta, jako je teško biti meni da priznam da je ubijen. On je meni živ još uvijek, jer kogod je s njim komunicirao i novinar si, on je čovjek komunikacije. On je čovjek koji ostavlja pečat, a evo, ja znam te reakcije nekih ljudi koji s njim bili unutar političkog korpusa u ozbiljnim raspravama. Ali su ovo kao Rada Trajković doživjeli krajnje emotivno, kao da je otišao član porodice. Jer objektivno on je bio deo jedne male porodice Srba na Kosovu, koja je svima nama bila kontakt sa tim Srbim, sa ostatkom Srba i sa Kosovom. Dakle, moram da kažem da Oliver, ne po onom modelu, sve najbolje, nego po onom kineskom, reći istinu. Oliver Ivanović je bio čovek i on je ubijen kao čovek, simbol. Kako se može raditi ljudski, čak i kad grešite, vi shvatite da ste grešili i menjate. On je uvek podnosio odgovornost za ono što je i pogrešio, a u ostalom, toliko ostati u pritvoru da bi dokazao upravo tako šta je pogrešio, a šta nije, to mogu izuzetno jaki ljudi. Pritvor je preživeo, ovo, nažalost, nije. Negde, za sam kraj, malo ću se vratiti na pitanje specijalnog suda, ukoliko zaista, kako ste rekli, počnu hapšenja uskoro, kako ste najavili. Dakle, u ovoj atmosferi kakva je, ukoliko se na toj listi za hapšenje nalaze neki ljudi koji su bliski sadašnje vlasti, rodbinski, ako, ajde da ne govorimo o Haradinaju i Tačiju, da li se nalaze ili ne, da ne spekulišemo sada, ali, na primjer, Daud Haradinaj, brat Ramuša Haradinaja, dakle, ukoliko krenu ta hapšanja, ukoliko Daud bude uhapšen, može li se očekivati, mogu li se očekivati nemiri i napadi na Srbe na Kosovo i Metohiji? Mogu i na Srbe i na strance. Zbog toga je ovo moment kad sam rekao da moraju da pokažu odlučnost, jer je u njihovoj koži reč, govorimo o strancima. I tu sad nastaje taj mogući nesporazum oko specijalnih snaga, ali oni ih upravo zbog toga moraju izvesti. KFOR ih mora izvesti. KFOR mora pokazati da će goniti svakoga i da će, ukoliko su nesposobne antiterorističke jedinice i kosovske vlasti, on preuzeti, jer je to njegovo, to je međunarodni sud. Dakle, ja očekujem vrlo brzo ili isporučivanje ili hapšenje. Obično takva suđenja krenu sa jednim slučajem za koje je javnost pripremljenija, tako su pre kandidat famozni sultan i ostali koji je već uhapšen iz Albanije i doteran na Kosovo da čeka. On je pre kao ambasador uhapšen u Albaniji, a sam ambasador Kosova, a verovatno drugi slučaj Daud Haradinaj. I očekujete li u tom slučaju prisustvo bezbednih snaga Kosova na severu? Ne. Nikako. A onda očekujem pojačano prisustvo KFOR-a i evropskih snaga. Možda to bude prilika, ono što je rekao Vučić, za Europol ili za evropske snage za brzu intervenciju. Očekujem da oni budu tu da pošalju poruku, vrlo važno, jednima i drugima. Kada očekujete nastavak pregovora u Briselu? Pa sad, ovaj tehnički, on je trebalo da se odvija do kraja marta, znači treba računati da će se za 14-15 dana ponovo Marko Đurić vratiti. Mora da se završi konsultacije na najvišem nivou, da bi po toj nekoj agendi koji će se u februaru saopštiti, o čemu je govorila i vrlo je značajno današnje obraćanje Jadranke Joksimović i povodom ubistva Olivera Ivanovića i povodom odgovornosti Evropske unije, gde ona isto rekla da očekuje zapravo od februara kad saopšti ta strategija i dinamika, a onda ćemo mi videti kada je moguća
nova faza dijaloga. Ja novu fazu dijaloga očekujem za kraj leta, početak jeseni. Dakle, dotle se sve ovo mora završiti i zajednica opština i pravosuđe i sve. Gospodine Janjiću, hvala vam puno što ste odvojili vreme i bili gost Televizije Naša. Molim. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite s Televiziju Naša i budite sa nama i dalje. Prijatan dan.